Kataj, driblizi Kataja, Ivanić, evo sada prilike Kanga, traže penal ovde, gosti, igra se dalje, Bukari, povratna još jednom Kanga, pa još jednom Kanga i ništa na kraju. Ubeđeni su tu igrači Crvene zvezde da je bilo igre rukom. Evo udarca Kataja, pa deluje da jeste lopta, da, pogodilo je u ruku Cetinović. E sad, da li je bilo u prirodnom položaju ili ne, deluje da je odvojena od tela ruka. I ovo lako može da bude penal za Crvenu zvezdu, ali da vidimo odluku Ostraćanina. Da, da, 11 terac je za Crvenu zvezdu. Kanga pogađa, Zvezda vodi 1-0. 36. minut. Karakterističan već način zaleta za Kangu. Krenuo na pravu stranu Ilić, ali... Vrlo precizan udarac i dovoljno snažan.